Te tehnologije su samo pomogle radiju i svi oni koji su mislili da je to kraj radija, zapravo je bio jedan divni početak ponovne ere radio stanica. Dakle, vi radio možete da čujete, radio iz bilo koje sredine, širom sveta, zaista, jer preko streamova, preko interneta, vama je to potpuno omogućeno. Dakle, radio na crvenom tepihu ponovo, radio kao prijatelj svojih slušalaca i radio kao neko ko ima vrlo uspešne reklame i koji ima mogućnost da promoviše proizvode. Mi danas ovde želimo da promovišemo upravo one koji su pravili najbolje radijske reklame. Ja, znate, istraživanja kažu da kad je u pitanju radijska reklama, niko je neće preskočiti. One se jednostavno uklapaju u program i negde su vrlo šarmantne, duhovite, vrlo često i pevane i ljudi ih vole. Dakle, mi ovde danas smo upravo podelili i nagrade za te pevane reklame i za one radio reklame koje su duže i kraće, ali i za ID džinglove, što je negde izuzetno važno za svaki radio da ima svoj potpis. Dakle, taj potpis treba da bude kreativan, lep, kratak i da uđe u uši svakog slušalca. Dakle, to je jedna velika veština napraviti dobar ID džingl. Mi smo danas ovde imali tri pobednika, bronzani, srebrni i zlatni vrabac. Jako mi je drago što je danas upravo tu našu najveću nagradu dobio IN radio iz Niša, jedan mlad radio koji je pre godinu dana počeo sa emitovanjem, a ja zaista negde mislim da treba postaći upravo te ljude koji kreću u program i koji sada tek otvaraju svoje radio stanice i kreću sa zaista odličnom kreativom i odličnim imidžingom. Da, nije bilo lako. To je bio čovek iz marketinške agencije, znači kreativac. Bio je tu predsednik žirija koji je najčuvenije ime koje živi u Srbiji, a svetski poznato kad je u pitanju radio imidžing, to je Rade Santrač. A treći je bio čovek, direktor kulturnog centra iz Kragujevca, koji je zapravo nama svima poznat kao Šone Osvajač, odnosno Nenad Jakovljević, koji je osnivač grupe Osvajači, koga imamo često prilike da vidimo. Dakle, iz različitih sfera ljudi koji su nimalo lako trebali da odluče kome sada dodeliti nagrade, i mislim da nisu pogrešili. Jako mi je drago Caribrod također, koji je dobio izuzetnu nagradu, znači bronzanog vrapca za ID jingle u jednoj fantastičnoj konkurenciji. Naravno, tu su Naxi Banker radio iz Niša, Naxi radio koji je uobičajeno da dobije takve stvari, ali je negde pionir među onima koji su radili zaista svoj radio imidžing, koji iz 25 godina ima svoju produkciju, a 021 radio iz Novog Sada, Tempo radio također, koji gaji opet jednu drugu vrstu umetnosti, a to su pevane reklame, pevani džinglovi, zaista onako jedna ekipa ljudi koja je zasluženo dobila nagrade, ove naše vrapce, koji zapravo ne znače samo ptičica vrabac, nego imaju ono rab u sredini, pa su oni pravi vrabci.